Ćao, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas sam tu, kao što možete da primetite, sa Verom. Ona je moja drugarica i koleginica što se tiče bloga i YouTube-a. Ima tebe na YouTube pomalo. Tako da, danas smo se sastale da snimamo favorite godine. Na njenom kanalu smo snimili već random favorite godine, tako da bilo je svega i svačega. Ostavit ću vam link dole u opisu, tako da možete da pogledate i taj video. A sad za ovaj smo odlučile da snimimo beauty favorite i njih ima mnogo više, tako da ne dužim dalje, odmah krećemo sa prvim. Izvolite. Pa, šta hoćeš prvo? Pa, ne znam. Ajde, ja ću da krenem od nege. Od proizvoda koji sam nedavno počela da koristim, odnosno na Serbian Bloggers Dayu smo dobili od Bura brenda par proizvoda i ja sam se zaljubila u ovo mleko za telo. Znači, nešto savršeno. Ima penastu strukturu, dakle, odličan proizvod. Ne mogu da se setim koliko je, mislim da je oko 800 dinara da košta, ali s obzirom da je velika tuba, da ima 200 ml, mislim da može da traje celu zimu. Meni će sigurno trajati celu zimu i to je ono najbitnije u suštini, da imam dobru hidrataciju tokom hladnih dana. Ja, već kad smo kod krema. Ajde da to. Prva stvar je Atrix krema za ruke. Po mom mišljenju najbolja krema ikada. Lepo hidrira, lepo miriši, a nije onako ne lepi se i brzo upija. Brzo upija, što je meni bitno jer ne volim kad onako moram da čekam sat vremena da mi upije krema. Tako da... Ja ću nastaviti sa negom tela. Kao što ste primetili, letos sam imala priliku da sarađujem i fotografski i blogerski sa brendom Zoja Zec. To je brend sa prirodnom kozmetikom. Ja sam dobila celu njihovu kolekciju, međutim, ovo je nešto što se izdvojilo i što je u stvari meni pomoglo. Peeling za telo, potpuno prirodno, znači sa kafom, sa ne znam, ulje suncokreta, badem, šećer, morska so, cimet, ajde da ne ređem sve, ali uglavnom sve su prirodni i ono što je najvažnije možete ga pojesti i neće vam ništa biti, a kada osjetite miris stvarno onda dođe do pojesti. Nećete ostati ni gladni. Nećete ostati ni gladni. A i koža će vam biti. A da, jako lepo smekša kožu i peelinguje standardno dobro, tako da Zoja Zec. Sad sljedeća stvar koju sam ja baš koristila ove godine je micelarna voda od Garniera, to je ona dvofazna. Meni je ovo nekako najbolja od svih micelarnih vodi. Jedino što onako malo ostavlja masan sloj na licu, međutim meni to ne smeta jer ja se posle toga naravno umijem, tako da nemam problema što se toga tiče, ali jako dobro skida šminku, čak i onu vodootpornu i to je, ne znam ja koja je flaša, baš sam juče kupila. Da. Mislim da ti je neka treća možda ili četvrta. Pa ja ne znam, ali obožavam. Ja ću se nadovežem sa ista micelarna voda. Ja sam ove godine probala par komada što sam dobijala, što sam kupovala tako da bi probala i najbolje se pokazala Garnier. Ja sam uzela ovu jer je ova bila, ta se još nije pojavila, nego je ova bila nova. Ima ona sa rozim čepom standardna, ova je kao Pure Active i jako je dobro. Ono što je meni bitno je da nema nikakav ukus i miris, ima nešto jako blag miris, ali nema ukus, pošto ja kad skidam karmine, biotenova je jako gorka i onda je jako... Da, to je nezgodno. Tako da je ovo odlično i naravno Garnier se najbolje pokazao po pakovanju od 400 ml za nekih 500 dinara. Da, traje već. I ja mislim da su jedne od najboljih na tržištu. Sad, isto što se tiče nege lica, maska koju sam ja probala ove godine i koja me totalno oduševila je ova Origins Drink Up Intensive. Dakle, ovo je maska koja se nanese uveče i sa njom prespavate, ujutro je skidete. Mislim, to je više kao krema, onako, nije onako
ne vidi se ništa na licu, a i nije onako ni lepljivo, ni baš je onako lepa hidratantna krema, ja bih tako nazvala. Ja ovo skoro svako večer koristim. Stvarno? Da. I jako je, neguje kožu, pogotovo sad kad je ovako hladno i kad je zima je oštra i to sve. Kad se koža suši. Kad je treba dodatne nege, ovo je zaista odlično što se tiče toga, meni pomaže. Eto. Ono što me najviše ove godine obradovalo jeste saradnja sa brandom Vichy. Nisam ranije koristila ili možda i jesam nešto za umivanje, ali ne sjećam se. Sada sam počela intenzivno da koristim ovu kremu za lice. Ona je nova, iz nove kolekcije Slow Age. Sve preporuke za nju, jako lepo neguje kožu, toliko mi je mekana koža lica da je to neverovatno. Nisam mogla da verujem da se toliko promenila. Da. I ono što je najbitnije, ovo nije krema za odrasle, znači nije za stariju kožu, nego je pravljena baš za mlade, za sprečavanje potencijalnog starenja ubrzanog ili tako recimo da nazovemo. Tako bolje sprečiti nego lečiti. Da, napravljeno je u stvari za naše godine, od 20 pa konta 25 pa plus. Da smo mi na nekoj toj granici, tako da Vichy Slow Age definitivno ove godine ne favorit, nego ono, otkrovenje. Da. Sad da prelazimo malo na šminku, da. Znači ovo nije šminka, ali se upotrebljava pre šminke, a to je Professional od Benefita. Dakle, ovo je jako poznat proizvod, da. Ja sam mislila da to ništa ne radi, ne vidi se na koži ni ništa. Međutim, ovo stvarno je jako dobar proizvod. Ja sam probala te neke jeftinije primere, međutim to ne može se porediti sa ovim. Ovo stvarno onako lepo izjednači kožu, popuni sve te pore. Da, rekla si da bukvalno ispegla pore, što meni je bilo kao... Ja imam ovako ovdje, a i većina ljudi ima tu malo proširene. Tako da ovo sve to onako popuni i kad dođe puder od gore, savršeno izgleda. Pa da, sad izgleda savršeno, tako da. Moj favorit, baš sad kad smo skupljale stvari, pa ja nemam puder favorit ove godine. Mislim, ono, bilo je okej puder, ali ništa me nije kao oduševilo. Dok nismo shvatile da nam je isti favorit Farmasi CC krema, ja ne znam koja su onala pakovanja. Mislim da Farmasi može od nas da živi. Tako da, kažem, Farmasi CC krema koja ima jako dobru pokrivnu moć, pre svega. Drugo, ne isijava, pravljena je za, u suštini, sve tipove kože, međutim, jako dobro može da nas sa masnom T-zonom zaštiti i da ne isijavamo toliko često. To je tako brzo, isijam ja već nešto uveče, ali... Stvarno jako dobro, znači kao puder. Da. Isto kao puder, a nije jače nego puder. I najbolji od svih CC i BB krema koje postoje, koje sam ja probala. Kada smo već kod savršenog tena, nešto što sam ja koristila ove godine je Maybelline Age Refined korektor. Ovaj korektor je strašno poznat. Ja mislim da je najpoznatiji kod nas u Srbiji baš zato što ga nema. I da su svi opsednuti s njim. Da li ostatak sveta priča? Ja mislim da ne. Mislim, spomenu ga tu i tamo, ali niko nije toliko baš zalepljen za njega. Kod nas je to toliko fabulozno, kao koji imaju živajde faca. Da. Mislim, zaista jeste dobar korektor. Mislim, to stvarno ne može niko da kaže da nije dobar. Lepo prekriva, onako je, lepo se blenda, ne suši, mislim, stvarno je jako dobar. Ja mislim da ima isto nekih koje mogu da se porede sa ovim i koje mogu da se nađu kod nas, kao što je Aura. Aura, da, korekt, ne znam da korekt mi. Da. Ali da, ja koristim Auru i sad kažu za Catrice da je... Catrice, kako sam to izgovorila. Samo što ne može baš da se nađe lako. Da, ja sam obišla ne znam koliko DM-ova i svuda samo fali ovako korektor. Na policama samo korektor fali, ne znam kako. Ako imate neko rešenje, ako znate nekako gdje mogu da dođem. Kada se nabavlja da odem do taj dan. Kako dolazi, da. Javite nam. I isto L'Oreal True Match ja isto volim, tako da... Ali opet, mislim, najviše sam koristila tako da ubedljivo mi je ovo favorit godine. Ja nemam ništa što se tiče
tih pokrivanja, ali imam nešto što je dobro za pomoć u nanošenju pudera i svega ostalog. Malo je, jutros sam nanosila. Da, jutros sam u stvari nanijela CC krema, ako vidite moje lice. Ja isto. Koristila sam ovu četku. Ova četka je stigla sa sajta DressLink i mogu reći da je jedna od najboljih četki i beauty blendera, sve zajedno, stvari za nanošenje pudera, definitivno ovo. Ona je jako onako, mislim ovako, kada se stiska je tvrda, a u stvari su jako mekane dlačice. Fantastično blenda pudere, toliko dobro i takve veličine da može u svaki pregib da uđe, znači ne pravi neki problem. Njena veličina, stavim standardnu količinu proizvoda, znači ne upija, ne uvlači u sebe proizvod, već ono sve što ste nanijeli na lice ona rasporedi. Tako da, definitivno četka, znam da je nešto jako jeftina, pisala sam o njoj pa pogledajte na blogu. Dakle, paleta senki koji sam najviše koristila ove godine je Urban Decay iz Gwen Stefani kolekcije. Nju sam kupila negdje otprilike u ovo vreme prošle godine i od tada sam najviše nekako hvatala za nju, ne znam zbog čega, ali to je znam zbog čega, zato što ima najviše, sad ja ne znam koliko ćete moći da vidite, da ima onako i standardnih boja, a možete da napravite i neki i večernji look, nešto malo jače, tako da baš mi se svidjela. Mislim, baš se vidi koje sam koristila, dakle ovaj prvi red najviše i ove 4 u ovom redu, ovo ostalo sve naravno manje, kao i ovu nikada. Netaknuta. Da, i ovo mislim da nisam nikad. To je lepo. Ali nekako je čudna. Ovako je lepa u ovome, ali kad se stavi nekako, šta ja znam, vidiš. Praška. Dobro, ali ovo su standardne, ovo je paleta koju možeš nositi ako i da ništa drugo da imaš sve. Da, eto. To je to. Ja imam stvar koju si mi ti donela iz Amerike. U suštini ja mislim da je tamo jeftinija nego ovdje, tako da obratite pažnju na cene. U pitanju je Too Faced blush, da sam kažem brush. Rumenilo sa nekim šimerom koji u suštini 2 u 1 možete ga koristiti kao highlighter. Moja nijansa, kako se to već kaže? Pa nijansa Peach Beach. I ne vidi se da sam ga koristila uopšte, eto od januara prošle godine ga svakodnevno nanosim. Jako je čvrsto i ne trusi se, znači proizvod koji će trajati. Kao baked. Da. To su kao ti... Pečeni, da, ne znam kako bi na srpskom rekla da ne zvuči glupo. Znači proizvod koji bukvalno ne treba vam highlighter, ne treba vam rumenilo, nego sve imate u ovom i jako se sporo troši, tako da je... I baš je slatko pakovanje. Da, jako lepo i za fotkanje mi uvek koristi. I kažem, isplati se svakako, kupuj si to, imati ga godinama. Što se tiče usana, ja imam 2 vrlo slična karmina. Jedan je što imam sad trenutno na sebi, to je ovaj Golden Rose u nijansi 1. Dakle, ne moram sad da ga svočujem, vidite na usnama kako izgleda. Mislim, inače mi se sviđa, kao što možete primetite, baš ovaj neki tip nijanse, ton nijanse, ne znam. Pa kao? Bordeaux, brown, tako nešto, tamno. Pogotovo sad za zimu mi se sviđa, mada sam ja ovaj koristila, ne znam, si leti. U kombinaciji sa malo svetlijim nekim i onda to izmešam i bude super stvarno. Tako da definitivno ova 2, a ovo je Colourpop u nijansi Lux. I ti imaš ovaj. On je onako baš mat. To je jedina razlika, ja mislim, što se tiče između ova 2. Ovaj nije mat. Mislim, jeste, ali nije. Zove se mat, ali nije, ali svakako svaki u stiku ne može biti toliko mat kao ova kvaliteta. Da. Tako da, eto, ova 2, kad god imamo ovako neku nijansu na usnama, to nekako... A kad spominješ slične nijanse, onda ja moram da se nadovežem na svoju isto bolest. A sad imam na ustava ovo što si mi donela Colourpop koji je isto sličan i kao kako je lijepa nijansa, imam još 3. Da. Sa sobom u pitanju su NYX, Essence i Golden Rose.
ova dva sam koristila cijele godine, samo sam ih smenjivala i nije me zanimalo da li idu leti ili ne idu. To jest da li postoji neka možda zanimljivija nijansa letnje za leto, to me nije interesovalo. A ovo sam dobila na Serbian Bloggers Dayu i od tada ga svakodnevno koristim. Čuvena desetka. Gospođa desetka koju će vam svako reći da je fantastična. Želite tako neku nijansu u vidu običnog karmina u stiku koji nije mat, to je svakako Cam Naturali 03 Essence, međutim, evo vidite, meni je došao do kraja. Oduševljena sam nijansom, mora da ide sa olovkom ako hoćete malo duže da traje. I treći je ovaj NYX Suede Sandstorm, se zove 07. Nude, topla, neka tamna nijansa, nemam pojma, isto pisala sam na blogu o njemu. I ovo je super mat nijansa, dugotrajan je i mislim da može na bilo kakvu kombinaciju šminke i ako je diskretna, dnevna varijanta ili ako je noćna za smokey eyes, mislim da je fantastično zato što pa sve te nijanse su dobre. Da, odlično i kvalitet mu je sasvim korektan. I sljedeći proizvod koji sam ja relativno skoro otkrila, to je od Benefit Roller Lash maskara. Stvarno jako dobra maskara, ja mislim da sam konačno pronašla maskaru koja mi savršeno odgovara. Dakle, ona ima jako tanak ja sad ne znam koliko ćete vi vidjeti. Da, nije nešto pretjerano. Ali jako je tanak, jako tanka četkica i onako blago zakrivljena i tako može lako da se uđe skroz u koren dlake i da se to onako lepo izvuče i stvarno ako izduži trepavice, što je meni bitnije nego da mi da neki volumen. Da i volumen, ali ne toliko koliko ih izduži. Ne, meni je isto bitnije uvijek bila dužina trepavica jer onda samim tim izgledaju mislim dominantnije, da kažem, na očima. Ono od čega se nisam odvajala cijele godine jeste ovaj Beam Matte Bronzer od City Color. Ne znam zašto, uzela sam nijansu, najtamniju nijansu bronzera, eto tako mi je došlo bilo, jer mi je trebalo za konturisanje, kao nisam htjela da pravim sebi tu kao neki bronzani ten ili da kao tamnim lice, nego samo čisto konture da radim i mislila sam da će biti žut, međutim nije. Ja izgledam imam taj žuti podton i onda meni ne može biti žuće nego što sam sama. Da onda ovo je stvarno dobro. Jeste ta topla brown nijansa, ali je skroz prijatna. Da, ovako izgleda tamno, ali kad se nanese... Skroz prijatna je na licu, da. I lepo izgleda. I pigmentovanje, i eto, traje mi bukvalno od januara, potrošila sam ovoliko, a svaki dan sam koristila. Moj posljednji favorit za ovu godinu je... Pripremim svoj. je Batiste šampon za suvo pranje kose. Dakle, spominjala sam već i u favoritima i ne znam nija koliko puta, ali stvarno meni je ovo spas. Moja kosa se strašno brzo masti i morala bih je praviti svaki božji dan. To mi je super za taj drugi dan, da kažem, već treći moram ipak da operem. Lepo osveži kosu, ne izgleda masno. Čak i kada vežem rep, mnogo bolje izgleda kada se veže, onako ne vidi se. Zato što, da, malo je podigne. Da, i da volumen, nekad, čak i kad operem kosu i ako ide negde i hoću da imam malo više volumena, ja samo to naprskam u koren, ako izdigne. Jesi koristila onaj baš za volumen? Jesam. Da, veći volumen, ali se meni ne sviđa. Ne sviđa mi se kako radi sve ostalo. Zato što meni je prvenstveno mi je bitno da imam volumen, zato možda bi uzela taj sljedeći. Pa probaj, možda, ona je XXL nešto. Da. Meni je ovaj omiljeni, ovo je Floral and Flirty Blush. Za kraj meni ostaje jedan favorit na koji sam mirisala cijele godine. U pitanju je Jimmy Choo parfem. Meni je ovo Jovana kupila greškom, to jest ja volim onaj svetliji. Ja ne znam kako se uopšte njihovi parfemi zovu i koji je ovo, a koji je ono, s obzirom da imaju jako slične boje, to jest ista su pakovanja, samo su drugačije boje. Nemaju nikakav naziv. Imala sam svetliji. Svetliji je mnogo nežniji onako, isti je ton, bukvalno isti miris, samo što je malo onako nežniji, a ovo je malo tamnija
tamnije pakovanje i jači je. Onako dosta intenzivniji i osjeti se... Mogu da vidim. Da osjetim. Osjeti ga. Onako intenzivniji miris ima. I sad prelep je. Ne znam, ja nemam neki poseban tip parfema to jest neki poseban miris koji volim. Ja imam random Ja isto tako, nekad mi se sviđa neki težak, onako nekad mi se sviđa neki floral. Ne znam, ovaj bi okarakterisala kao teži taj, jel? Pa ne znam, malo teži, a nije onako, nije sladak. Ne guši. Da. A onako, jak je. Tako da svakako preporučujem Jimmy Choo. Pa i onaj svetli, vidjela sam se pojavio plavi, mislila sam negde probala, ali ne mogu da se sjetim, uopšte mi nije ostao u pamćenju, tako da onda verovatno nije toliko lep kao ovaj i onaj svetli iz istog pakovanja. Ja se nadam da ste uživali gledajući ovaj video, lajkujte ga ukoliko jeste, subscribeujte se na moj kanal, na Verin kanal, ja ću sve njene podatke ostaviti dole u opisu i njen video isto možete, evo ovdje ću da ga negdje stavim na tvoj lice. Tako da vidimo se onda u nekom od narednih videa. Ćao! Ćao!